Jutro na Studiju B, svakog radnog dana od 7 do 11, vikendom od 8 do 10 i trudit ćemo se narednih dana da uradimo nešto što ni jedna televizija do sad nije, a sad će svi da ukradu ideju, ja to znam i ponosim se time. Dakle, mi ćemo o školi pričati sa decom. Počevši od danas u 9:30, kada mi dolazi troje učenika u goste, pa onda svih narednih dana, mi ćemo decu da pitamo šta oni žele, šta mogu, jel razumeju oni to online nastavu, jel im teško kod kuće, žele li da vide drugove ili im to uopšte nije bitno, znaju li kako se nose maske, kako se peru ruke, sve to. Samo kratko, u par sekundi, upozorit ćemo vas na jedno opasno mesto u centru Beograda. Naime, iz fontane Vrelo života, koja je podignuta zahvaljujući našem legendarnom uredniku Đoki Vještici u Masarikovoj ulici ispred Beograđanke, otiče voda. I to je godinama tako i nikako sve nadležne službe u svu dobru volju da nađu gde je mesto kvara koje u kretanju može da bude opasan rizik preko onog belog stepeništa koje vodi sa platoa u Masarikovu ulicu. I jutros je tako. Drino, samo kratko, pokaži nam kako sve to izgleda. Hoću. Evo, sad će kolega zapravo da vam pokaže. Pa danas je malo bolja situacija u tom smislu što imamo samo da se, samo, pod navodnicima, da se voda pravi ovde sa ove strane kada idemo stepenicama na plato Đoke Vještice iz Masarikove. A pre, recimo, 2-3 dana imali smo takođe i sa druge strane, ali bukvalno jezero oko ove fontane i nije moglo da se prođe. Ovde sam videla iz gradskog zelenila, sada ovde malo više vode imaju okolo jer su ovde zalivali iz gradskog zelenila. Pitala sam ih šta je ovo, šta se dešava, oni mi kažu da oni nemaju nikakve veze sa tim i da nisu nadležni naravno za to i da kažu, znači, i rekli su mi zapravo da je problem što se tiče fontane, a svakako televizija Studio B je u više navrata apelovala i evo apelujemo da je ovo problem koji ne samo da ruži ovaj deo, nego nije baš ni, i malo je opasan, kako bi se reklo, pogotovo kada padne kiša, još je gore, jer su onda baš klizave ove pločice koje baš nisu stabilne, pa i tu ima problema. Ja sam videla par puta naše sugrađane da kako se sapliću, a i sam, i meni se par puta upravo to i desilo. Sanja? I meni, dva puta padovi na tom mestu. Izgleda da je prosto fontana, mi za problem znamo, 25 godina loše projektovana i loše izvedena. Ali gubitak vode ostaje, pa da se ili fontana ugasi ili rekonstruiše, da se olakša i spreči ovo oticanje vode. To može da bude i ekološki problem kad se voda ovako baca, ali o tome šta je ekološki otisak, kakvo je istraživanje batuta o ekološkim pokazateljima, šta se dešava u Smederevu i kako će nam biti u ovim narednim vrelim danima, pričam sa direktorom Republičke agencije za zaštitu životne sredine Filipom Radovićem. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala na pozivu. Da vas najpre pitamo u vezi sa vrelim danima koji su pred nama, to je uvek nekako čini nam se kad je 35 da jedva dišemo, je li objektivno se nešto menja u parametrima zagađenja vazduha ili je to samo vrućina? Pa zapravo ne dešava se ništa što bi uticao dramatično na promenu kvaliteta vazduha kako u Beogradu, tako i na teritoriji Republike Srbije. Ova nedelja jeste bila malo možda drugačija u nekim okolnostima. One se pre svega ogledaju kroz rast količine koncentracije alergenog polena u vazduhu, što je trenutno najdominantniji. Dobro, to nije zagađenje, to je biološki. To nije zagađenje, ali svakako nešto što utiče na građane, jer gotovo 1/4 naše populacije pati od alergija. Kvalitet vazduha je karakterističan za ovo doba godine i on je, možemo reći, svakako dosta dobar. Ove nedelje bio je ta izveštaj batuta. E, to sam upravo htela da vas pitam. Kako je vaša reakcija na ta izveštaj? Pre svega, dobar po vama, jeste očekivali bolje? On je pre svega indikativan. Pravi izveštaj radi Agencija za zaštitu životne sredine. Ono što je najviše privuklo pažnju ljudi, to je svakako naslov koji se našao u jednom delu medija, gde je napisano bilo da je Niš gori od Pekinga. Prema analizi Agencije za zaštitu životne sredine, koncentracije zagađujućih materija u Nišu jesu bile veće nego što je to dozvoljeno, ali ono što je svakako u ovoj godini uticalo da to toliko bude visoko u Nišu je pre svega činjenica da naša merna stanica se nalazi u neposrednoj blizini radova na laboratoriji Vatreno oko i tokom izgradnje. To su merili u stvari. Pa bila je ta prašina. To ono što smo i pričali prošloga puta kod vas u emisiji da su uređaj
vrlo osetljivi i ako ima u neposrednoj blizini građevinskih radova, oni će podići prašinu i to će se pokazati kao suspendovana čestica na našim merenjima. To je bio problem sa našim despotom Stefan, ulicom despota Stefana i radovima u Dušanovoj. S druge strane, ne može da se porekne da ima prašine mnogo više nego ikad pre u Smederevo, hoću još da vas pitam, ali se sad čuju različite političke poruke u vezi sa tim. Dakle, jel možemo da odvojimo makar zdravlje i ekologiju od politike ili ne? Ne. Ne. Zato što životna sredina jeste jedan od možda najvažnijih, zapravo jeste jedan od najvažnijih faktora koji utiču na kvalitet života ljudi. Međutim, sa druge strane, fenomen je na globalnom nivou, svakako dešava se kod nas da uvek postoje određeni grupacije ljudi koji, pored onih koji su zaista ugroženi, koji su zaista zabrinuti, koji imaju potpuno pravo da budu zabrinuti kao što su to ne samo građani Smedereva, već i čitave Srbije, Evrope i tako dalje, jesu određene grupacije koje pokušavaju da politički kapitalizuju aerozagađenje ili bilo koji drugi izazov u životnoj sredini, što jeste bio fenomen prošle nedelje. Ima li pomoći za ljude u Smederevu? Pa možda pre svega da kažemo da je 2011. godine bilo gotovo duplo više dana sa zagađujućim materijama u vazduhu u gradu Smederevu nego što je to bilo prošle godine. Međutim, te godine tamo niko se nije pobunio, što svakako navodi na zaključak da možemo zapravo izvući dva zaključka. Jedan je da se Srbija promenila i da Srbija sada vodi računa i o aerozagađenju i životnoj sredini, što možemo svi da se složimo. To je sada tema. Jer jeste tema da sada se bavimo time. A sa druge strane, drugi moment je da neko je to pokušao da politički kapitalizuje, što najbolje govore činjenice ko su bili govornici na protestu, ali ono što je dobra veza, svakako protest nije uspeo jer se nije dovoljan broj građana odazvao. Ja verujem da su građani Smedereva u najboljoj meri prozreli namere organizatora. Želimo da bude dobrih vesti u smislu da kažemo jednom da su ili urađeni filteri ili šta god da bude. S druge strane da napomenem da je ekološki aktivizam uvek dobar. Važno da građani i izraze svoje mišljenje. Na kraju krajeva Srbija je potpisala Međunarodnu konvenciju Ujedinjenih nacija, Arhusku konvenciju koja daje građanima pravo ne samo da imaju informacije o životnoj sredini, već i da učestvuju u donošenju odluke o životnoj sredini. Šta više, i u Ustavu Republike Srbije postoji stav koji se bavi upravo tom temom. Znači, građani imaju puno pravo, ali ne smeju da dozvole da neko pokuša ili da ih politički zloupotrebi kako bi ubrao sebi neki pojam, pojavio se na televiziji ili šta već. Dobro, to smo navikli, nežalost. Hoću za kraj da vas pitam, vi od 2017. ja mislim, opominjete na taj ekološki dug u koji ulazimo svake godine, vi kao prvi čovek srpske ekologije, ako izuzmemo ministra. Kakva je situacija ove godine? Jesmo li već potrošili ono što smo imali za 2020? Jesmo, ali ono što je... A nije ni kraj avgusta. Da, ali ono što je fenomen za ovu godinu, a to je da je taj procenat, taj dan je zapravo došao kasnije nego što dolazi obično. Zbog epidemije? Da. Za 10% manje smo potrošili resursa nego što smo to trošili prošle godine. A upoređivao sam i pad BDP-a u eurozoni, on se upravo nalazi tu nekde kod procenta 9,3 ili 9,5, što nekako navodi nas da su ta dva fenomena u korelaciji. I zato upravo i uvek i apelujemo da nikako nije rešenje, čak recimo ako se vratimo na Smederevo, nije rešenje da ugasimo železaru. Rešenje se nalazi u održivom razvoju, koji jeste strategija i agenda Ujedinjenih nacija, ali i međunarodnih institucija. Znači, progres ekonomije, rast radnih mesta, ali na način da to bude odgovorno prema, pre svega, generacijama koje dolaze posle nas. Mnogo hvala što ste jutros bili naš gost. Dakle, što smo imali za ovu godinu od životne sredine, potrošili smo svaki novi dan i trošenje od naše budućnosti. Mislite o tome. Ako ne možete da dođete do najboljih beogradskih lekara, da uživo dobijete od njih savet, sigurno ćete to moći preko Studija B. Evo u nastavku.